Pitanja i zadaci, definicije i računanje, sve to na jednom testu, ali povezivanje različitih znanja ključ je rešenja i najtežih zadataka. Tome svedoči i uspeh učenice smera finansijski administrator Pirotske ekonomske škole Katarine Pešić. Među najboljim je đacima u znanju principa ekonomije u Srbiji. Najlakše je, kaže, rešila najteže zadatke. Tu se povežu znanja i kada imate neko predznanje, onda je sve lakše. Jedan zadatak je bio baš, ima dosta višak informacija koje nisu potrebne i onda samo te dodatno zbuni, ali nekako sam uspjela da rešim to. Pre svega jedno lepo iskustvo, divno druženje, stvarno su i domaćini bili fini i ljubazni i naravno kruna svega toga jeste uspeh koji smo postigli. Osvojila je drugo mesto u konkurenciji đaka iz 25 ekonomskih škola. Prvo takmičenje iz ovog predmeta u Srbiji održano je u Indiji. Katarina je znanja iz principa ekonomije koji se primenjuju u celom svetu sticala sticajem okolnosti online tokom epidemije korone na nastavi tokom prva dva razreda. Znanja iz principa ekonomije kao bazične ekonomske nauke omogućava im da primene i kod ostalih ekonomskih predmeta koji pripadaju grupi posebnih ekonomskih nauka. Što se tiče Katarine i ostalih učenika koje sam vodila na republička takmičenja, glavni razlog i uspeh je u stvari njihova volja, njihov rad, kvalitetan rad i želja i cilj koji imaju ispred sebe. Nastavak odličnih rezultata đaka ove obrazovne ustanove i na takmičenjima iz stručnih predmeta je Katarinin uspeh. Znanjem koje je pokazala na takmičenju, ova maturantkinja omogućila je sebi upis na ekonomski fakultet gde planira da nastavi školovanje bez polaganja prijemnog ispita.